sad? Je li lepše da u duši trpimo vrački strele, sudbe obesne... Anonimni glumče, izvinite. Anonimni glumče? Nisam ja anonimni glumac, ja sam... ja, glavom i bradom. I ostavite me na miru, pripremam se za večerašnju predstavu. Ali, u scenariju piše, nije važno, nego naš vojitelj se razbolao i sada tražimo nekog ko bi mogao da požele dobrodošlicu publici. Da li vi to ludirate na mene? Da. A vete, drage dame i gospodo, kako vam se čini današnji dan što na izlazu stoji? Velkom, nesasni putnici, neka svako od vas bude siguran da je bilo i bolje. Bienvenue, budući svedoci. Tražimo Mareta i Baneta. Jeste li ih videli? Benvenuto, iskreni narode. Možda su nestali sa ovoga sveta ili iz ovog vremena pobegli. Bienvenida, izvrsna publiko. Vežite pojaseve i pripremite se za avanturu. Willkommen, verni gledalci. Krećemo uskoro na putovanje kroz vreme. Molimo bez straha i treme. Dobro požalavac. Vidjet ćete mnoge ljude, slavne i manje poznate, i vremena kojih se sigurno sećate. Potrudit ćemo se da što uzbudljivije bude. Dobrodošli.